Šta li je hobi to palko, a? No, nemam pojma, mirisanje cveće. Da, šetanje kraj reke. Mikice! Zvanje Mikice. A, ne, ne, to moje zvanje, nije hobi. A, da. O, Mikice! O, to palko, gdje si to palko, junačina? Čekaj. Da, gdje ste? Ajde, izvoli. Šta izvoli to palko? Da, mi ništa. Dobro, došao to palko. Bolje te našao, prijatelji. Izvoli. Ubre, opet nas iskulira. E, morat ćemo inkognito, zna. Ja bih bio zadovoljan, sedimo 10 metara. Da ti nije malo mnogo, je? E, možda mu je hobi mahanje brodovima, da, vidiš? Mahanje, gledanje, značajno to gledaj, to je profesionalno gledanje. Ne, ne, hobi mu je riblji specijalitet. Riblja pršuta. Uuu, kako je. Jao, riblja čajna. I kačkavalje. Ali ga je lepo sredio. Svaka mu čast. To samo može sa ljubavlju da radi ribolovac. A čekaj, kakve veze ima pršuta, čajna i kačkavalj sa ribolovcima? To su sve moderne riblje prerađevine, da. Ovo ti je moj životni san. Ma kakav san, bre, tu sediš, jedeš, piješ. Ma Dubaj je zakon. Ne postoji ni jedan Dubaj na svijetu koji može nas da očara i da poželimo da odemo dalje nego ovo, od ovoga što vidimo. Pa šta vidimo to, palko? Reka, brodić, neka klopa? Ma to samo pecaroš izgleda, znaju. Da, da. A ko je tvoja najveća želja? Meni je želja da imam ili brod ribarski ili splave. Sad recimo, kad bi kupio taj brod, onda bi mi se moji odrekli preko novina, odmah bi rekli da nisam normalan. Tata, mama, još jedan put u životu morate da razumete svog sina. Ja ću ipak kupiti brod. Hoćeš ti da pecaš, a? Ajde, ajde, molim te, kad sam već došao samo da polako, želja mine, nećemo. Sad ćemo. Čisto da ga stavim u vodu da vidim kako izgleda i ništa više. Ajde, stavi ga u vodu pa će da vidimo. Kurtoviću, Kurtoviću. Jel ga stavi u vodu? A, izgleda, ček da vidimo. Sad ćemo stavimo samo parče hleba. Čuj, parče, pola kile leba stavio. Zamislit ćemo da je ovo ribica. Gledajmo, šta će da upece? Opa. O, dobro je zabacio. Uuu, gde je odletelo? Svaka čast. Sad je vreme, ono, ne, sad mora se čeka, ono. Da, a evo i pecaraški pričaj, vi kolika riba, ono, e, šuti, manji Mikice. Sedi. Koliki ovo je, Bruno, psiću, pomeri se, ne vidimo to palka, ja. E, jel ti dobra kafica? E, nikad slađa kafica u životu. A, uvidimo mi, uživate. Da, kafice, ribice, psići. Klopa, piće. E, ali da čujemo mi taj odgovor. Posle mog oduševljenja, kad sam ugledao sve ovo, prirodu, vodu, splav, štap, kolegu ribolovca, imali smisla da ima neki drugi hobi, osim ovoga. Nema. Znači, tačan odgovor je, moj hobi je pecanje. Hej alasi, hej ribolovci, najbolje udice naše rečice. E, brate, idemo i mi da ga stavimo u vodu, a? Pa šta bude.